Poznato, ja sam izašla pre sad skoro već 2 meseca iz Delte, nakon toga su se desile neke stvari koje nisu baš, da kažem, ni lepe, možda ni primerene za kompaniju kao što je Delta Holding, ali evo, pratite svi šta se dešava. To sve nije lako, naročito nije ni prijatno, jer 20 godina sam provela sa tim kolegama u toj firmi, radila za nju najbolje što sam znala i mogla i naravno da je sve ovo ružno, ali to je život izgleda.